Ya posadi gitu yelo Pahane odo za nedelju Šalaj Kad ja odo u nedelju Jela mi se razgranala, razlistala šalaj. Pod korenju potok teče, a na grani golub guče. Pod korenju potok teče, a na grani golub guče. Šalaj. A na grani golub guče, a po cetu pčele lete, a po cvetu pčele lete. Šalaj. Bogojavljenje ili vodice, kako u Crnorečju nazivaju ovaj po narodnom shvatanju težak praznik, obilo je običajima i ritualnim radnjama koje za podlogu imaju biblijsko učenje. Po Bibliji, kada je Hristos po obavljenom krštenju izlazio iz reke Jordan, otvoriše se nebesa, a svetlost kao munja sinu odozgo i Duh Božji kao golub siđe na Isusa. Po narodnom shvatanju, tada se Bog javio ljudima, pa se na taj dan praznuje, ne radi, a međusobno se pozdravlja sa Bog se javi, zaista se javi. Dan uoči praznika domaćica će oprati rublje svih ukućana u hladnoj vodi, da se na letnjoj žezi ne bi klasje sparušilo, a pri pranju neće lupati, da leti ne grmi i grom ne bije. U svakoj kući skuvaće pihtije, koje se o ovom prazniku javljaju kao kultno jelo. Pas spada u demonska bića srpske mitologije. Veran i odan čovjekov prijatelj, po verovanju i običajnoj praksi vezuje se za božanstva donjeg sveta, pa otuda i ima sposobnost proricanja budućnosti. Bata
Devojke stasale za udaju prave u tekućoj vodi brvniće od bosiljka, božjeg cveća, namenjuju po jedan određenom momku, skrivaju ih da ih ujutru momci ne bi pronašli. Na kome se ujutru uhvatio led, veruje se da će se za tog momka devojka udati. Momci, jer ne znaju čiji je koji mostić, ujutru se trude da ih razruše. Bilo je opšte verovanje da u bogojavljenskoj noći Bog za trenutak otvori nebo, a ko to vidi, ostvarit će mu se svaka želja. Otuda i verovanje da se snovi o bogojavljenju uvek ostvaruju, te da je to vreme pogodno za svakojaka, a posebno za devojačka gatanja. Udavače uveče pod jastuk stavljaju bosiljak da bi sanjale suđenog, a na prag kuće poređaju kosti od pihtija, namenjujući svaku kost drugom momku, pa gledaju koju će kost pas prvu da uzme. Da ju umijemo malo, da mi je zdravi, da mi bude zdrava, da joj bogojavljenska vodica da sreću i zdravlje. Veruje se da u ponoć, kada se nebesa otvore, sve vode staju. Za trenutak poteče vino, a potom čista, nenačeta voda, koja ima čistilačku i lekovitu moć. Otuda se običavalo da se tog dana svi ukućani zdravlja radi okupaju ili bar umiju u tekućoj vodi. Iz istog razloga okupaće i bolesno dete, a devojke će da spuste nekoliko kapi te vode u nedra. Bandana yama, diri diri da, sve se mome skupiše, diri diri da, samo onda ne dođe, diri da, nju mi mati češljaše, diri da, ajde lozo da spavamo, diri da, ne mog momče ludo mlado, diri da, mati mi je zapretila, diri da, obučena da ne legam, diri da, skide momče njoj ne dreje, diri da, skide dreje obljubije, diri da. Što oni rasturat mostovi? Pa šta to ako treba? Šta bi bliže? To mora da znam. Preskakanje sekire i obramice u pravcu istoka predstavlja magijsku radnju sa ciljem razbijanja uroka i otklanjanja svakog zla. Ajde, ne može ništa. Se umijemo se. Ajde sad. Tato bruji preko polja ravna, preko polja ravna.
nit na ovce zvonce, nit na ovce zvonce. Deco Jova ide iz dolova, ide iz dolova. I on nosi stručak bosiljaka, stručak bosiljaka. Da zakiti svojoj dragoj vrata, svojoj dragoj vrata. Uobičajeno je da se osvećenje vodice obavlja kraj crkve. Za tu priliku obezbeđuju se sudovi sa vodom, a ako je hladno pa ima leda, od njega se pravi časna trpeza sa krstom. Po osvećenju vodice, ako je tekuća voda u blizini, krst se nosi i pušta u vodu, jer je i taj led bogojavljenska voda. Ova liturgija neka je za zdravlje i sreću moje kući. Ova sveća neka je za zdravlje i sreću meni i mom mužu. A ova sveća neka je za zdravlje, za sreću moje dečici. I da smo svi živi i zdravi. Oj, devojko, dušo moja, ne srami se, ne kutaj se. Ja ti vidim belo lice, belo lice, mesec jajni. Oj, devojko, dušo moja, ne srami se, ne kutaj se. Ja ti vidim ruse kose, ruse kose do pojasa. Oj, devojko, dušo moja, ne srami se, ne kutaj se.
ćeš meni ljubav biti. Ljubav biti nevesta. Prođoh sablju, ne poseko se, prođoh vatru, Prođo ne opeko se, sablju, ne iseko prođoh se. vodu, ne udavi se. Prođo vatru, Otac, ne izgore se. Sin, Prođo vodu, ne udavi se. Sveti Duh, amin. Otac, Sin, Sveti Duh, amin. Narod Crnorečija razlikuje dve vrste vodica. Vodicu koju donosi neko mlađe čeljade, da se njome umiju i napiju, i po pravilu to je nenačeta voda. I drugu, osveštanu, bogojavljensku vodicu, koju je sveštenik kraj crkve Otac, osveštao. Sin, Toj bogojavljenskoj vodici narod Sveti Duh. pripisuje veliku Amin. lekovitu moć. Ta vodica, po verovanju, može zaštititi kuću, beričet od kvara, a čeljadi i stoci pomoći u ozdravljenju. Vodicom žena škropi tekstilne stvari, a domaćin prvo kuću, a potom koš, ambar, štalu, podrum, da ne bi bilo kvara. Slobodanko! Na drvljaniku deca glođu kosti od pihtija, da ih ne bole zubi. A za to vreme žene nose tanjir pihtija u komšiluk, da za pokoj duše umrlih podele prvinu. I ovo, i ti kolačni se vidimo, ajmo sve. Bog da mu dušu prosti. Bog da i prosti. Držite decu da glođite ove koske, da su vam zubi jaki ka koske. Drži da glođeš kosku od pitije, da su ti zubi jaki kao koska. Držite da glođite koske, da su vi zubi jaki